nešto izmisliti, nemam pojma, jer ipak je čovjek koji je bio u kogo hoćeš sastava. Da. Gde mi je najdraži, bez obzira na ovo što je sa Saletom bio i što su uradili fantastične stvari, ipak za mene najupečatljiviji moment njega u reprezentaciji je Atlanta. Da, 96. Kada ti imaš Dudu i Željka, a onda su ti plejada pomoćnih cele pripreme Momir Milatović, Darko Ruso i Muta Nikolić. To su prvi, drugi i treći na tabeli. Majstore. To su prvi, drugi i treći na tabeli. Tvoje lige koja je u tom trenutku dobra. E, to se negde izgubilo i zato mi je žao. Sad kad pričamo o Muti, anegdota sa njim koliko hoćeš, sve su smešne, kako god, kogod je u pitanju. Vidi, meni najpečatljivije je ona kada ga Muta poveo u neku B reprezentaciju. Koga? Mutu. O, kad ga Duda poveo. Aha. Duda ga poveo. Ovaj, i kaže sad Muta, ja da pričam kao on ili ne. Slobodno. Kako god. Slobodno reći. Ja ne uvladim bato nikad, uvladim samo ako bude smrtni slučaj neki. Poveam ovaj golubar i stavim na klupu i ne mrdam. Na. Ja kažem šta je bilo. Šta ta bilo, neko se povredio i mi sad igramo 15 sekundi do kraja napad ove idiote, razume se, ja tam peglo odbrinu i on je neto napad i ja uvladim loptu, presvecem i krenem. I trtim. I tako osjećam, ovaj me gleda ovde. Prvi korak propada noga, drugi ustao u parket do kolena. Dizem se ja, osjećam da me golubar tu gleda. Mali mozak i ja da pustim loptu na ovako obrati zadnje. Ja samo predužim u stacionicu. Tu mi zove, Muto! Ja kažem, šta si radio? Tu sjedao sam se 2 sata ladnom vodom, smrzao sam se, bio od pluća sam zapalio, dok ovaj nije zasao iz stacionice. Znaš koliko ima veze s istinom? Ne, toliko da išao na ulaz. I da je promašio.